Pa za tekst sam saznao preko Anje Suše, naravno. Ja sam zapravo sa Anjom kao koreograf radio na istoj predstavi pre 8 godina u Lutkovnom pozorištu u Ljubljani. Samo što je tamo bilo više publike i malo je drugačije bila organizovana publika. Zapravo, cela scenografija je bila jedan dugački sto i publika je sedela sa obe strane stola. Vrlo je bila svedena u odnosu na našu. I onda sam ga nekako zaboravio i onda kad me Miško zvao, probao sam da vidim šta me zapravo to interesuje, šta me interesuje i onda nekako sam se vratio na taj tekst i shvatio sam da nekako ova vrsta teme i taj neki intimniji koncept koji sam imao u glavi, kako ja kažem, odgovara manjem broju publike, zato što je to kritičan uzrast i onda vi ne možete da kontrolišete 200 dece kao 50 dece u publici i prosto zbog kvaliteta samog izvođenja i kvaliteta gledanja i učestvovanja u predstavi mislio sam da bi bilo pametnije da se predstava podigne na scenu, jer sam u startu znao da želim da imam interakciju sa decom i da želim da krenem od nekih pozorišnih sredstava, jer nisam hteo da štrihujem tekst, pošto je on dosta oštar u određenim momentima i onda sam zapravo želeo da koristim pozorišna sredstva i te okolnosti da se to dešava u predstavi kako bi sve moglo biti rečeno i zadržano, a opet na neki način zaštićeno, jel?